jedna od ovih organizacija koja se bavi istraživanjem statističkim i tako dalje, kaže da Arsenal u timu, osim u odbrani, nema ni jednog igrača koji je u gornje četiri petine skakača osim Džake. Jeste. Dakle, u celom veznom redu i u napadu, Aubameyang je isto tu negde, 30 i nešto posto, Ligije i Džaka je tu na 40%, svi ostali igrači Arsenala su u donjih 15-20% skakača i ti imaš najviše centar šuteva. Dobro to što igra kao onako jedan stabilan član čempionšipa koji je na 16. mestu, to jeste jedan mali pomak ove sezone koji se do sada nije dešavao. Meni najviše od svih stvari smeta što je Arsenal najgluplji tim lige. Znači, ta inteligencija koja se iskazuje iz meča u meč, to je toliko sramotno. Možda pričaš o Fulhamu, možda pričaš o Scottu Parkeru. Videli smo kako repuje, zaista pokazao jedan kvalitet koji do sada nije otkrivao. Fulhamu svaka čast. Za Arsenal ne možeš ni to da kažeš. Zaista. Meni jedina pozitivna... Bilo bi ti lakše da Arteta zna da repuje. Apsolutno bih voleo da kuva, ne znam, da guta vatru, da baca noževe, bilo šta. U ovoj situaciji jedina pozitivna stvar iz ove utakmice to je Lacazette, koji čovjek poginu, zaista, ono što je on uradio, stvarno. Pa sve što je Arsenal pokušao i on. Ali jedino što je pokušao je preko Lacazette, koji je uložio 300% da se nešto desi i uspo su ga ostali gledali, zaista, šta je s tobom, čoveče? Ali na šta je to problem? Nije Arsenal jedini tim kojim se to dešava, mnogi timovi imaju taj isti problem. Lacazette da bi organizovao da se nešto desi, je 80% tih lopti primio u defanzivnoj trećini. Što je bila ideja? Imao je uklizavanja na mesto desnog beka zbog toga što je desni bek Arsenala odigrao najgore utakmicu jednog futbolera u sezoni premijera. Teo sam da kažem, baš kad sam pričao o gluposti, znači ta desna strana Arsenala, Bellerin i Willian, to zaista treba da se istražuje. Majke mi, ajde što su direktni krivci za prvi gol, kretanje obojice, volio bi da imamo neku tabu da vidimo kretanje obojice, da pratimo šta se dešava. Ja ne znam, ja sam to vidio u Benny Hillu, znaš one uvodne i odjevne scene kad uz muziku trče levo desno, znači, bez veze. Apsolutno, ja ne znam, stvarno imaš dva toliko iskusna igrača da ih pitaš stvarno šta ste vi radili. Ali dobro, mislim da ceo taj problem gluposti Arsenala, neinteligencije, odsustva razuma ide od stručnog štaba i sve i nemam drugo opravdanje, ovo ne može da se objasni. Ja ne možeš da hvališ Tottenham koji igra identično svaku utakmicu. Nebitno je da li je Albion, pa srećno pobediš, da li Chelsea, pa zatvoriš vrata tako da ne možeš ni ti da izađeš napolje celo drugo poluvreme, ili Arsenal, iskoristio si dva idiotizma, dao dva gola i lepo si čekao da vidiš, što ti kažeš, stvorili su šanse, da vidiš Arsenal kako će doći do nečega što liči na šansu, ali nije baš šansa, ali izgledalo je za malo.